Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Žarko Popović, nekadašnji šef odseka za krvne delikte Policijske uprave za grad Beograd. Žarko, dobrodošao. Bolje vas našao. Žarko, kao operativac i čovjek koji zna i kako deluju službe, kako domaće, tako i strane, kako neka strana služba može da napravi haos u nekoj državi. Šta možda nam kažeš vezano za likvidaciju, odnosno za smrt Navalnog u Rusiji? Dakle, to je jedna onako goruća tema i kad čovek pogleda, zaista mislim da je poslednji čovek kome bi odgovaralo to što se desilo, baš Putin. A on se optužuje da stoji iza likvidacije. Pa videli smo kad su javili da je Navalni umro u zatvoru, da je to, da je bio to jedan horski odijum onako celog takozvanog zapadnog sveta ili sveta koji je protiv Rusije, da je to onako bilo pripremljen jedna horska priča, prvo od ljudi iz Evropske unije, onda sam Bajdenov komentar i na onoj Minhenskoj konferenciji o bezbednosti koja je bila, da je to bukvalno kao pripremljeno sve bilo. Tako mi je to delovalo. Putin snosi deo odgovornosti, po meni, koji nije smeo sebi da dozvoli da takvog čoveka šalje u zatvor. To je moje neko mišljenje. Tako da sa te strane on nosi neku, da kažem, vrstu odgovornosti. Međutim, Rusija je velika i jaka zemlja i jednostavno neće tu poremetiti ni Rusiju, ni rusku državu, a ovo, Pavke, što si ti rekao da je to poslednji čovek kome je odgovarala Navalnova, to je tačno, to se slažem sa tobom. Putin od toga nema... Pa samo štetu ima. Ima štetu, ima prozivku. I ono što je najgore, on će imati unutar svoje zemlje velike probleme. Tu može on imati probleme. Jer, pazi, zapadni svet ne može da dobije rat u Ukrajini. To je gotova priča. Što možemo i sad da vidimo, padom ove Avdejevke i napredovanje. Jednostavno, Rusi su sa više strana izvršit će strašan jedan strateški udar po Ukrajini, i neće oni moći vojno da se odupru tim ruskim napadima. E sad, koji je plan Rusije, ja kažem u ovom ratu, još to niko ne zna. Niko od nas pouzdano ne zna, ja mislim ni od visokih zvaničnika u svetu ne zna kakvi su krajnji ruski planovi u ovom ratu. Sledeća stvar. Englezi, odnosno anglosaksonci, imaju fenomenalno razrađenu tehnologiju destrukcije unutar drugih država. Oni će pokušati svim silama da izazovu određen poremećaj unutar ruskog društva, odnosno unutar Ruske federacije. Na koji način? Oni imaju široku lepezu. Bojim se da se to na Navalnom neće završiti, da će to se proširiti i na neke druge ljude. Jer ovo što se desilo na Navalnom, to je klasičan primer destrukcije strane obaveštajne službe unutar druge neke suverene države. Kaže, kako je neko mogao, pa mogao bi. Agentura MI6-a CIA je vrlo jaka, moćna, i oni će novcem platiti nekoga da stavi Navalnom nešto u hranu, u vodu, što će da prouzrokuje neku naprasnu smrt, kako oni kažu, a koja se ne može, čiji se uzrok čak ne može videti i na sudsko-medicinskoj obdukciji. Tako da, ja sam to odmah povezao i sa događajima koji su se dešavali u našoj zemlji 90-ih godina. Ubistvom novinara, političara, policajaca, to je sve ista matrica. To je sve potpis stranih obaveštajnih službi.
da se unutar, sa nama je lako bilo manipulisati i izazvati određenu destrukciju. To nije problem bio. Smo mi mala, slaba država bila, anatemisana od celog tog, nazovi, zapadnog sveta, tako da kod nas to nije bio problem. Ja sam isto rekao još u ono vreme, 99. godine, kad je ubijen novinar Slavko Ćuruvija, ok, sve se to poklopilo, služba ga pratila, držala ga na merama i onda je on ubijen. Odlično, to je moglo poslužiti strano isto agenturi da iskoristi bombardovanje Srbije, samo da se još više pojača animozitet građana, generalno celog našeg društva prema Slobodanu Miloševiću i toj političkoj nomenklaturi koja je vladala u našoj zemlji sa ubistvima takvih ljudi. Dalje ostaje priča, kaže, nije istražena umešanost službe državne bezbednosti u ubistvo Zorana Đinđića. To su apsurdi neviđeni. To su neviđeni apsurdi. Zatim mnoge emisije, neke recimo emisija ona Insider se zove, ovako ljudi počinju emisiju. Na današnji dan, po naređenju Slobodana Miloševića i Mire Markovića, po naređenju, pazi, njihovom, služba državne bezbednosti na čijem čelu je bio Radomir Marković izvršila je ubistvo Slavka Ćuruvije, čiji su neposredni izvršioci načelnik resora Beogradskog centra državne bezbednosti i njeni operativci Ratko Romić i Miroslav Kurak. To je stravično, čoveče, takvu neku stvar prvo najaviti bez jednog dokaza, što se ispostavilo na kraju. Šest sudija je oslobodilo ove ljude, i Radonjića, i Kuraka, i Romića. Nisu oni njih oslobodili da bi oni prikrili nešto. Nemaš ti šta tu da prikriješ posle toliko godina, nego nemaš validne, nedvosmislene zakone koji će ukazati da su ti ljudi direktni. Mi smo sve te ljude za vreme Sablje imali i radili smo sa njima i poligrafski i testirali sve. Međutim, nemaš čist materijalni dokaz. Ako smo za vreme Sablje, moje odeljenje na kome sam ja radio, rešili Ibarsku magistralu, rešili Budvu, pronašli telo ubijenog Ivana Stambolića samim tim i rešili to ubistvo, zašto ne bismo i Ćuruviju rešili? Zbog čega? Ne vidim nijedan razlog. Da, ovi su ipak, možemo da kažemo, čak ovo su državni funkcioneri, značajni. Ovo su bili atraktivni ljudi u tom nekom smislu. I Vuk Drašković i Ivan Stambolić. Ali vidite, vidiš, Žarko, da, kad se pogleda novinare, niko nije, ajde kažem, likvidirane novinare, država jeste, sigurno je tražila, ali nismo imali opšte presude, na primer za Dadu Vojsinović, za Pantića. Ajde, ovako. Ajde, pođemo odavde. Prvo, za ovog Pantića u Jagodini, to je lokalna, ono što bi rekli, čaršijska priča, gde je jedan čovek samo imao motiv da ubije ovoga Pantića. I taj čovjek izašao ladno na televiziju, dao neki komentar, demanti, i nikom ništa. Nikom ništa. Za Ćuruviju, ti kad pogledaš realno, nije normalno bilo da služba preduzme akciju Ćuran, koja nije bila uperena protiv Ćuruvije, nego protiv ljudi sa kojima je Ćuruvija ostvarivao kontakt tih dana, to su bili američki državljani. A mi smo tada bili u sukobu oružanom sa Sjedinjenim Američkim Državama u obliku bombardovanja Srbije od strane NATO pakta. Znamo da je Amerika predvodila taj napad. Našoj službi je bilo interesantno da se vide koji su ti ljudi koji sa Ćuruvijom ostvaraju kontakt. Na kraju ima i knjiga od Williama Montgomerya, Kada donacije prestanu. To treba pročitati, tu knjigu, pa će ti mnoge stvari biti jasno. I da li je tebi normalno da bi služba to sebi uradila, da Milan Radonjić, koji je iskusan jedan čovek u toj službi, da angažuje Ratka Romića i ovoga Miroslava Kuruka, koje sve ljudi, oni su bili gradski likovi koji su ljudi poznavali, iz noćnih klubova,
kafića, diskoteka i tako dalje, da se oni pojave kao direktni izvršioci tog ubistva, što je Branka na kraju krajeva prpa i negirala i rekla da to, da ti ljudi nisu ti ljudi koji su ubili njenog muža. Ako se služba i odluči na takav jedan potez, pa to će šesta, sedma neka ruka da odradi to ubistvo, a da neće ni znati ko je angažovao, ni ko je čovek o kome se, o kome se radi. Znači, tu su neke velike besmisle. E, ja to odmah sam povezao i sa slučajem Navalnog. Odvedeš ga na robiju, tamo negde, Bogu i za nogu, 2000 km od Moskve i sad trebaš tamo da ga ubiješ. Totalno nelogično i besmisleno. Totalno nelogično i besmisleno. Samo što će sad Anglo-Saksoni... I toga, izvini, ubiješ ga u zatvoru. U zatvoru. Ne ubiješ ga na ulici, na pa da kažeš, ne znam šta se desi. U Rusiji ima 30 novinara koji su ubijeni na ulici, pa to niko ne priča o tome, niti je neko, kako se zove, nešto se mnogo trudio da se to objasni i tako dalje. Nego su sad onako horski svi skočili od Minhenske, kažem, konferencije, onu Makronovu izjavu da čuješ, nije ti dobro, mislim. To je toliko, toliko nelogično, besmisleno, ostrašćeno, puno neke mržnje i tako dalje. To se vidi, dobronamerni ljudi će odmah to videti da to nema veze ni sa Putinom, ni sa ruskom službom bezbednosti. Možda neki otuđeni delovi ruske službe su to uradili, koji žele Putinu da napakosti i da naprave problem svojoj zemlji. To nikakav problem nije. A to je agentura stranih obaveštajnih službi koja je involvirana u Ruskoj federaciji. Jel to je sad jedini način da se Putinu napravi problem? Na frontu ne mogu, ali mogu na petooktobarski način da mu naprave određene, da pokušaju u stvari da naprave određene. A sad šta je sad činiti? Sad Putin ne može tek tako da izađe u javnosti da kaže to su strane službe uradile, zato što će da prizna da su njegove slabe onda. Putin šta sad treba da uradi? Ruska federacija je prvo da urade kvalitetnu sudsko-medicinsku obdukciju i toksikologiju ovoga Navalnog. A ja bi, da sam na njegovom mestu, pozvao totalno neutralne obducente iz drugih nekih zemalja da to urade. Naravno, zajedno sa njihovom službom. Ja bi to uradio da sam na njegovom mestu. Ali onda bi rekao, evo, država je slaba. Čim mora da dođe neki stranac? Ne mora, nego radi objektivnosti, upravo radi te pljuvačine koja je sad krenula, ali vidim da je i to je već zaboravljeno, više to niko i ne spominje, jer vide da ih Rusi melju ove na ukrajinskom frontu, tako da priča o Navalnom će za par dana biti totalno zaboravljena. Ali zbog porodice Navalnog i tako dalje ja bi to uradio. Pre svega zbog porodice njegove. Dobro, i kako sad mogu misliti kakav je alarm sada tamo u tom zatvoru, da se svako ispituje, svaki zatvorenik, svaki čuvar, svako koji ima veze sa zatvorom? Vidi, ljudi koji vode taj zatvor, znači upravnici, stražari, komandiri straža tamo, svi će biti verovatno podvrgnuti ozbiljnoj jednoj istrazi, što je sasvim prirodno i normalno. Tu zezanja i površnosti nikakve neće biti. To će se odraditi do kraja. Onda analiziraj malo situaciju. Posle ovog intervjua koji je imao Putin sa ovim Takerom Carlsonom, pa onda tu se poklapaju se mnoge stvari. Pa Minhenska konferencija i tako dalje. Sve se to uklopi, napravi se jedna, onda pad Abdejevke i tako dalje. Sve je to se natempira da se desi u jednom trenutku i da se naprave određene neprilike. Sve to, nije to slučajno, Pavki. E pa to sam treba te pitan. Znači, nije slučajno, Putin taman, neko kaže, na neki način daje neku vrstu mirovne inicijative i jednog pomirljivog stava i odjednom u očima Zapada koji je gledao najviše taj intervju... Smenjuje se načelnik generalštaba Ruske vojske, Ukrajinske. Ukrajinske armije. Jeste. Ovaj general dovodi se... Zalužni izlazi i dolazi sirski, da. Sve se to
Sve da. Se to uklopilo. Ali sad, na primjer, jedan Amerikanac koji je odgledao taj intervju kaže, pa dobro, ovaj čovjek nije baš toliko čudovište kao što nam predstavljaju, i onda posle nedelju dana... Desi se šta da, se desi. Da, evo ga, pa ipak je čudovište, ubio je tako najvećeg opozicionara. Tako je, pa to je to. To je kao što smo imali situaciju u Banjskoj Dole. Ista priča. Imaš prvo onu britansku poslanicu koja je rekla da je Srpska pravoslavna crkva glavni faktor nestabilnosti na Kosovu i na Balkanu, pa onda imaš govor predsednika Vučića u Ujedinjenim nacijama koji je meni bio sasvim korektan, pa onda komentar ovoga ruskog ministra spoljnih poslova Lavrova što je rekao Dačiću da ovaj govor Vučića Zapad mu nikad neće oprostiti, i onda se dešava dole Banjska. A Vučić je juče lepo rekao, sačekajte malo da mi završimo istragu vezanu za Radojičića, pa ćemo izaći u javnost. To je dvosmisleno rekao. To je Vučić dvosmisleno rekao. Dobro, ali Radojičić sad, ja sam video neki naslov, kaže traži ga Interpol. A kome da ga izruči Interpol? Pa ne može, ne može nepostojeća država da ga izruči. Ona nije članica Interpola. Ne, Srbija je nadležna i za teritoriju Kosova kad je Interpol u pitanju, tako da mi imamo naše zakonodavstvo i sud, pa ćemo mi sprovesti istragu i ako se nađe odgovarajući dokazi, osuditi tog čoveka. Nemamo mi šta njega da izručujemo Interpolu. Mi naše državljane ne možemo izručivati stranoj državi. Sem za, ima za određena krivična dela terorizma i tako dalje, tu si onda u obavezi. Ako je naši državljanin počinio krivično delo terorizma na teritoriji druge države, možemo onda da ga procesuiramo u toj državi koja ga... Ili ako ga traži Haški tribunal, isto. Dobro, to je nešto drugo bilo u pitanju. To je ono bilo krajnje podaništvo koje smo pokazali kakav smo država i kakav smo narod. I videli smo šta smo dobili od svega toga. Ništa. E sad, za Navalnog bih te još pitao. Kaj? Da li on... On je počeo kao ultranacionalista ruski i čovek koji je bio ekstreman. I posle ga je MI6 lepo zavrbovo. Jesi vidio onaj snimak? Jes, gled, naravno. I ništa, to nije novo. Takvi snimci, takve snimke, po meni, ako je već neko hteo da ga kompromituje, trebalo da objavi, jeli da obznani narodu, lupam, pre nekih izbora ili možda pre... Ne znam, možda su oni možda objavljeni u Rusiji. Možda situacija kada on nešto objavi protiv Putina ili tako nešto. Možda je to objavljeno nešto. Bilo u Rusiji, a da mi to ne znamo. Da. Jednostavno, da eto, nismo... A ne to... sad kad je mrtav da se objavi taj video i da se kaže, eto, znate, on je imao kontakte kome sa ovima. Kome je u interesu taj je objavio taj snimak? Mislim da Putinu to nije u interesu i da službe to tek tako neće da lamentiraju sa takvim nekim dokazima. I naše možda službe Pavke imaju neke snimke, ali to se ne objavljuje tek tako. U tajnim pregovorima službe između sebe razmenjuju takve podatke. Razmenjuju i ucenjuju jedni druge. Ne izlazi se tek tako u javnost sa tim stvarima. Ja opet kažem, vraćam se na Banjsku. Ono Srbi, i opet kažem, poslednja zemlja na svetu koja je odgovarao na incident u Banjskoj, to je Srbija bila. I to na onakav način izvedeno. Totalno bez ikakve organizacije, bez ikakvog smisla. Za mene bi Banjska imala smisla da smo mi dole pobedili u tom sukobu. Ali šta je to bilo uopšte? Pa ne zna, to niko ne zna. Znači, neko je došao sa oružjem i ovi tamo iz Prištine su čuli da je tamo neko sa oružjem, pošalji specijalce. Pogine albanski policajac na vrlo jedan glup način, nelogičan način, ovi naši bivaju tamo izoveravani i ništa. Ne znam u čemu je poenta bila toga. To nikome nije jasno. U čemu je poenta? Bilo sem da se izvrši kompromitacija Srbije. To je jedina poenta po meni. Ja kažem, to je moj stav. Samo je kompromitacija bila, poenta incidenta u Banjskoj bila da se izvrši ona politička diskreditacija srpske države, kada je Kosovo u pitanju. I bojim se, bit će toga još. Uopšte nije problem ovo Pavke tablice, ne znam, dinar i to. To su gluposti.
Situacija na Kosovu na kraju moraće se rešiti oruženim sukobom. Tu nema priče. Ali mi samo trebamo biti pametni i razumni da sačekamo taj pogodan trenutak kad bude i da završimo tu priču. Na drugi način se kosovska priča neće završiti. Ona će se završiti oruženim sukobom, koji će strašan biti, ali po Albance. Jer njih je dole sve manje i manje. Pa kažu da ih ima manje od 400.000 pa sada. Po nekim procenama kažu da ih ima, Pavke, nezvaničnim procenama između 500 i 800.000. Ali da se drastično taj broj iz dana u dan smanjuje. To je teritorija, to nije država nikakva. To je jedna obična teritorija na kojoj žive, eto, oni trenutno žive. Oni nemaju nikakve institucije. Pa nemaju ni korene. Nemaju ništa, oni nemaju dole. Jednostavno, običan onaj svet je svestan toga i zato odlaze sa Kosova. Oni su svesni toga da će jednog dana pokucati srpska vojska i policija dole i rešiti taj problem. Oni su svesni toga i zato se sklanjaju sa Kosova. E sad, dokle će vući tu politiku Amerikanci, odnosno Anglosaksonci, to ćemo da vidimo. Dok se ne stvore neke povoljne, ja kažem, ovo je prvi put u životu, ja mislim, naše države, da se, da vreme radi za nas. I da moramo biti svesni toga i pametni, i kada dođe neki pravi trenutak, da li će on biti za godinu, dve, tri, nebitno, ali kad dođe, onda će se sukobom, dole se oruženim sukobom će se rešiti taj problem. Nikako drugačije ne može. Ne. Pregovorima, dogovorima, razgovorima, nema od toga ništa. Aj sad samo malo na teren Ukrajine, hteo bih da te pitam, pošto evo ta Avdejevka, jeli, potisnuta je pričom oko Navalnog, neko bi rekao, ljudi, pa ni to nije slučajno, Avdejevka je jedno jako malo mesto, ali značajno zbog toga što su iz tog uporište mesta... je strašno bilo. Da, iz tog mesta je granatiran Donjeck, koji će sada biti malo zaštićeniji. Mnogo malo zaštićeni. Malo je pomerena ta linija, ali s druge strane, tu dolaze sad ovi gradovi, Slavjansk, Kramatorsk i tako dalje. Tu će Herson prvi da strada, zato što je na 30 km od ruske granice. Misliš Harkov? Harkov, pardon, da, da. Pardon. Harkov, tu će prvi Harkov da bude. Ali to je milionski grad. Nema veze, nema veze. To se blokira, opkoli se, isključi se voda, struja, nema dotura hrane, nema ništa i završi se ta priča vrlo brzo. Selektivnim udarima, to će se vrlo brzo završiti. Narod će sam da izađe iz tog grada. Jer ne žele da dožive sudbinu ovog Bahmuta i tako dalje. Mariupolja i tako dalje. Ne žele sudbinu tu da dožive. Ljudi će se skloniti odatle. 30 km ruska granice. To će Rusi lako rešiti. Oni su samo, oni su sad napravili jedan dobar strateški udarac, stvorili, dali su sebi da se bolje organizuju i da naprave sa te pozicije dobre manevre prema unutrašnjosti Ukrajine. I to će oni iskoristiti i uradiće to. To nije sporno. Ja sam rekao, sa više strateških pravaca će Rusija udariti. Neće ona gurati više priču u jednom pravcu, nego sa više razvući će ukrajinske snage. A ti kad razvučeš nekome snage koji već gubi u ratu, koji je dosta oslabljen, i u ljudskom i u materijalnom smislu, onda to mnogo lakše ide ta priča. Jer još Rusi nisu u punom kapacitetu upotrebili svoj vojni potencijal. Jer oni još čekaju da vide šta će ovamo biti Poljska i ove zemlje, koliko će Amerikanci tu da se približe, Rumunija i tako dalje i tako dalje. Znači i oni vode računa o svojim snagama. Ne smemo zaboraviti da Rusi imaju 1,5 milion ljudi spremno pod oružjem. To nije mali broj ljudi. 1,5 milion. Sad kad si to rekao, onda ljudi kažu, dobro, oni će na kraju verovatno da budu strana od koje će se tražiti primirje. Koja neće tražiti primirje, nego će druga strana da traži primirje. A ko traži primirje,
to znači da je on u lošoj poziciji. Onaj ko traži primjer je prvo pokazalo se posebno koji iza leđa ima Ameriku, to je samo traži se predah da bi se dalje nastavile gluposti. Rusi su svesni toga i neće to dozvoliti. Sve što se bude dešavalo u političkom smislu na ovom području Ukrajine, o tome će Rusi odlučivati. I dokle će rat trajati, i kako će se završiti, i pod kojim uslovima će se završiti. Sve će Rusi o tome da odluči. Niti Amerika, niti Ukrajina, kamoli ovi brabonjci ovih okolnih zemalja. Evo vrlo interesantan podatak vezano za obaranje ovog ruskog aviona koji je u kategoriji AWACS. Nigde ti ne vidiš da su Ukrajina hvali da su to uradili. I na koji način? Sve se nekako više sumnja prebacuje da je to bio neki otprilike kao tehnički problem što je taj avion pao. Jer Ukrajinci nigde, znaš šta, Zelenski bi jedva dočekao da kaže da je Patriotom oborio taj avion. Ili nekim drugim PVO oruđim. Nigde ti sa ukrajinske strane ne vidiš komentare vezano za taj avion. Ja ne znam, to je klase onaj Tupoljev samo, ili Ljušin koji je. To su oni veliki avioni koji su opremljeni elektronskim uređajima za izviđanje, osmatranje i tako da. To su stvari najdragocenije avioni koje imaju. To, oni su malo starije generacije, jesu malo modifikovani i tako dalje, ali ti nigde ne vidiš ukrajinske komentare vezano za obaranje tog, za pad, bolje reći, tog aviona. A dobro, ali su oni rekli da su oborili onaj kargo avion gde su bili ukrajinski zarobljenici. To je nešto drugo. To je nešto, to je ali dobro, bilo. To je laka meta. To je meta, Pavke, sa LPA artiljerijom možeš oboriti bez ikakvih problema. To je avion koji ne leti brzo, koji je glomazan, koji nema protivelektronsku zaštitu, koji nema IC mamce i tako dalje. To je lako oboriti, to nikakav problem. To je kao putnički avion. Ma to kao putnički avion da gađaš na niskoj visini. Još ne očekuješ da će protivnička strana da te gađa, pošto su njihovi vojnici koji su išli na razmenu bili u tom avionu. Mislim, totalno besmislena isto priča. Ali meni ovo je interesantno da nemaš ukrajinske komentare ukrajinske strane vezano za obaranje po znacima navoda tog aviona ruskog, koji je vrlo skup avion, opremljen sofisticiranom elektronikom i tako dalje. To je malo čudno. Ili, ne daj Bože da je oboren od prijateljske vatre, što se neretko dešava u ratu. Mada, svi ruski avioni, to i Putin nije rekao, odnosno protivavionska odbrana Ruske Federacije je tako definisana, da kažem, markirana, da kažem, čipovana, da neće da ispaljuje, odnosno da sistem neće da reaguje na njihove avione kad su u zoni njihovog dejstva. Jednostavno ne daju nikakve signale i zna se da je to domaća avijacija. Tako da tu isto ima nekih, dobro, to je rat i u što kažu u ratu istina uvek na neki način strada i na poslednjem je mesto. Tako da vidjet ćemo, ali da definitivno Ukrajina će doživeti slom u ratu, to je tačno. Dobro, a evo čak za onu rusku krstaricu, onih u stvari komandni brod, je li tako? Komandni brod, da. Jeste. Kažu da je u stvari raketa ispaljena iz Rumunije. Vrlo moguće. Vrlo moguće. Ali da Rusi nisu hteli da tada... Pa nisu hteli da reaguju, što kažu, neće da ubijaju vola zbog kilo mesa. Ono što bi naš narod rekao. Rusi će to vratiti na drugi način. Rusi su ozbiljna država koja se ozbiljno pripremila za ovaj rat. Pazi, oni imaju sad veći BDP nego u miru. To pokazuje ozbiljnost cele ove priče. To pokazuje ozbiljnost te priče. Kad ti u ratu imaš veći BDP, a imaš političku podršku dobrog dela sveta, i Kine, i Indije, i Indonezije, i Saudi Arabije, i Ujedinjenih Arapskih Emirata, i Irana, i Severne Koreje.
tu se pravi sad jedna osovina, Kina, Rusija, Severna Koreja i Iran. To je ozbiljna jedna konekcija će da bude. Severna Koreja je vrlo ozbiljna vojna sila, kojoj naravno punu podršku daju Rusi i Kinezi. Oni su malo slabi sa hranom, ali to nije problem. Kina i Rusija to nadomeste bez ikakvih problema. Ali što se tiče oružja, vrlo su moćna sila. Oni imaju više tenkova, recimo, nego vojska Sjedinjenih Američkih Država. Više tenkova imaju. Dobro, ipak ove zemlje koje su u Baltiku, one sad kažu neki 600 rovova kopaju, to je stavljaju bunkere neke. Dobro, i stave bunkere i rovove i šta? Ništa. To su odbrambeni sistemi kojima Rusija ima u principu ništa, to ne znači. Šta ima Rusija da traži u Poljskoj ili nema ništa? Njih to ne interesuje uopšte. Uopšte ih to ne interesuje. Hoće li uzeti Kijev Rusija? Ja mislim da hoće. Cela Ukrajina će biti bačena na kolena. U tom smislu. Ne mislim pritom ništa drastično, ali Rusi će pokoriti Ukrajinu i oni će diktirati sve uslove završetka rata. Ali hoće li to Zapad dozvoliti? To je Amerika da kaže, evo naš... Nisu oni u poziciji da odlučuju o tome. Ali naš pion je poražen. Šta da radimo? Neće ništa raditi. Što ne kažu, ej, potpiši primirje, pa ćemo mi da prevarimo Ruse za zelenim stolom. Ne, ali neće... Putin je rekao, nema od primirja ništa. Rat mora biti završen. Kad se ostvore ratni ciljevi Rusije, tada će biti rat završen. To je Putin lepo rekao. E, samo što mi ne znamo kakvi su ruski još ciljevi. To što on priča da je nacifikacija, demilitarizacija, to je ovako priča za širu javnost. Ali prave ruske ciljeve vojne, odnosno ratne ciljeve, mi još ne znamo. Ne zna niko, sem njih. Eno, i sada kažu da Rusi zapravo mole faktički da je Zapad zamoli za primirje, jer su u tako lošoj situaciji. To sam čitao na nekim portalima, kaže Putin mašta da mu ponude primirje, on bi sad odmah završio, uzeo bi ovo što ima i vratio bi im ovo sve i nema i platio ratnu odštetu i streljao bi sam sebe za ratne zločine, sve bi to Putin uradio, kako da ne. To... Babi Milo što joj se snilo, ništa drugo. Oni su, bre, čoveče, u problemu. Oni su u problemu. I ekonomskom, i vojnom, i evo, pa pogledaj kakve demonstracije imaju širom Evrope od strane, pa evo, Poljaci blokirali su granične prelaze sa Ukrajinom, ne žele hrana da se uvozi jeftina iz Ukrajine da bi obarali cene svojih poljoprivrednih proizvoda. Oni su, bre, u problemu. Njima je, Americi je samo problem kako časno da se izvuče iz Ukrajine. Pošto su nečasno pobegli iz Vijetnama, iz Afganistana i tako dalje. E sad je problem kako se iščupati iz Ukrajine. To je problem. Nego će oni sav teret tog problema prebaciti na Evropu. Zato se gura Nemačka u tu priču kao vodeća evropska sila. Da bi rekli, pa Nemci su krivi, Evropska unija je kriva. Zašto je Ukrajina pala? Pa se potpisuju neki vojni sporazum između Francuske i Ukrajine. Kakav ti vojni sporazum možeš praviti s Ukrajinom i šta ćeš ti dobiti sa tim vojnim sporazumom kad je Ukrajina pokorena? Da li će ovo što je smenjen Zalužni zapravo biti jedna vrsta minusa Zelenskom, zato što ipak Zalužni ima dobru reputaciju u narodu? Pa on je Zalužni upravo zbog toga isklonio. Zato što se bojao da ga Zalužni može smeniti i preuzeti vlast u Ukrajini. Zato ga je smenio Zelenski. Ne zbog loših rezultata na frontu, daleko od toga, nego samo iz političkih razloga ga je sklonio. Jer se bojao da ga Zalužni može na neki način skloniti sa mesta predsednika Ukrajine i da preuzme političku vlast u Ukrajini. Nije to Zelenski uradio na svoju ruku. To budi ubeđen, Pavke, u to. Ja kažem, opet iznosim neko svoje mišljenje, ovako analizirajući događaje, prateći šta se sve dešava, mislim da je to Amerika uradila,
Zato što je Zalužni je ipak ozbiljan oficir bio, ozbiljan, pametan oficir, školovan oficir. Da, Gerasimov mu je bio profesor. Klasići da, bili, da. Šta su bili, ili profesor mu bio na nekoj školi. Tu su ljudi koji znaju šta mogu očekivati od ruske vojske i šta će ih tek snaći u budućnosti od ruske vojske. I možda je Zalužni pokušavao na neki način da amortizuje tu neku priču, da dođe do smirivanja situacije, do nekih možda tajnih pregovora i tako dalje i tako dalje. I da jednostavno Amerikanci su preventivno to uradili. Koga su stavili? Pa podanika ruskog su stavili. Podanika staviš, kao kod nas sad Ponoša kad bi stavio za načelnika generalštaba. Nemaš da brineš, uništena vojska u narednih godinu dana i doviđenja prijatno. Od brigada bi napravio bataljone, od bataljona bi napravio čete i završio bi vojsku. Nikakav problem nije. Ne bi bio. E to ti je ta priča, Pavki. On je doveden tu samo da ovaj, kako se zove general ovaj što je smenjen, da on ne izvrši neki uticaj na ukrajinski pre svega narod, da taj narod shvati da ih ovaj vodi u katastrofu, Zelenski i ta proamerička politika. Samo je zato je sklonjen. I doveden je podanik, podanika su doveli. Ali imaju problem zato što sada vidimo i u Americi da su republikanci u kongresu blokirali pomoć, 93 milijarde je trebalo da se isporuči Ukrajini, Tajvanu i Izraelu i oni su to odbili i povukli su se, na dve nedelje su dali pauze, nema zasedanja. I onda je Biden izašao i rekao da je to strašno, da je to bezobrazluk, da je to nezabeleženo. Sve to foliranje. I kaže, evo vidite, kaže, Putin je uzeo Avdevku dok ste vi na pa to je da može dalje sutra da kaže izgubili smo rat u Ukrajini zbog Trumpa i republikanaca. To će da kaže. I ništa drugo. To će da kaže. Jel taj novac od 93 milijarde, znaš gde će on da ode, Pavke, ako se odobri? Prvo će otići u vojno-industrijski kompleks SAD-a. Tu će da ode. Neće Ukrajina videti taj novac i da se odobri od strane kongresa. Taj će novac da ode, Pavke, prvo da se propere kroz vojno-industrijski kompleks. Ništa drugo. Pa jedno je BlackRock uzima, kupuje svu zemlju u Ukrajini. Znaš ti da je BDP BlackRocka veći od BDP-a cele zapadne Evrope? A tu je na granici da prestigne BDP Kine i Amerike zajedno. Ti upravljaju sa procesima u svetu koji se dešavaju. 4-5 porodica koje postoje u svetu, one regulišu te stvari. I takozvani ovi, kako ih zovu, Pavke, kako ih popularno zovu, to ne pripadaju senke, ovi Windsori, Oranži, ovi engleski. Masoni, šta je Luminati? Nisu oni masoni, to su bogate porodice. Crno plemstvo ih, pardon, zovu. A oni imaju strašan uticaj i na Vatikan i na jezuite. Zamisli kako je to moćna organizacija kad ima uticaj i na Vatikan i na jezuite. Ti odlučuju šta će da budu, a ne Biden. Biden priča priču da bi svalio sav neuspeh koji se dešava u Ukrajini, da bi svalio to, morali smo da se sklonimo iz Ukrajine zato što Trump ovde minira nam priču. Pa će onda, da, tu je i Nemačka kriva i zapadnoevropske zemlje nisu imale snage ni želje da se suprotstave Rusiji. To će, ta priča će da bude, vidjet ćeš. Ali oni će sve svoje snage prebaciti dole na Bliski istok. Nema, od Palestine nema ništa. To je završena priča, to će Izrael da samelje. Celu Palestinu. Nikad oni državu tu neće dobiti, nikad. To budi ubeđeni. Još jedna stvar, evo, kada pogledaš kako se ponašaju evropski lideri, stvarno se čovjek pita za koga oni rade. Oni slušaju. Oni slušaju samo šta im se kaže. Od tih 4-5 porodica u svetu koje investicionih tih fondova od BlackRocka pa nadalje, tu je 4-5 porodica. Lepo je to objašnjeno. Niko od njih, ni ovaj Musk, ni ovaj IBM stručnjak, kako se zove, ovaj Bill Gates,
Oni samo imaju, Pavke, oni kad nemaju ni keš kod sebe, oni pare prebacuju u fondove, takozvane, sa kojima oni ne upravljaju. To je suština cele priče. Dobro, on ima para koliko je otkucano tamo. Koliko je može da otkuca i da nema više ništa. A ostavi deci milion dolara. I to je ta priča. Sve je, o tome se pitaju investicioni fondovi i vojno-industrijski kompleks. Oni drmaju sve to. Ništa drugo. To je suština cele priče. Situacija u kojoj se mi nalazimo je takva da se stalno upire prstom, vi niste uveli sankcije Rusiji i da to ponavljaju non stop. I da je to nešto što se nama ovde servira kao pritisak kakav nije viđen. Da. I da smo uveli sankcije Rusiji, šta bi bilo? Ništa. Pa rekli bi, evo, a Kosovo? Ništa. Pa ništa. Na Kosovu isto. I sve što se sad dešava, dešavalo bi se isto i da smo uveli sankcije Rusiji. Jel bi oni rekli, pa dobro, to je normalno. Vi ste na evropskom putu, morate to da uradite. To je kao nešto što je normalno, ništa iznenađujuće. Isto bi, cela priča bi se odvijala na isti način. Ali ja ti kažem, Amerikancima što više kroz politiku kažeš ne, oni će te više poštovati. Što si veći podanik, oni će te više gaziti. Ja kažem, naredna sednica našeg parlamenta kad bude, mi moramo jasno i glasno da kažemo, nema više nemačko-francuskog plana o Kosovu, nema ništa, više nećemo da pričamo na tu temu, pa da mi onda postavimo uslove kada će pregovori i kako da bude. Ali ja ti opet kažem, Pavke, ništa to za nas ne znači ni taj dinar što se ukine, ni te tablice i tako dalje. Kosovski problem će se jedino rešiti oružanom silom. Živi bili pa videli. Ni na jedan drugi način se neće rešiti. Jel te više priče morate da sednete i da razgovarate? Šta da razgovaramo? Šta, ukinu si dole narodu da prima novac da bi mogao da živi i šta sad mi da razgovaramo? O čemu? Ajde, o čemu da razgovaramo? Šta da razgovaramo? Da priznamo secesiju, samo i da sami sebi glavu otkinemo i to je to. To su jedini razgovori koji oni traže. Video si onog Pistoriusa kakvu izjavu dao kad je bio u Beogradu sa Vučićem. Ono je strašno bilo gledati. Ali je Vučić ono lepo diplomatski ishendlovao. Mi ćemo čuvati našu zemlju, naš teritorijalni integritet i suverenitet, ali nećemo biti faktor koji će izazvati sukobe na Balkanu. Ali nećemo priznati nezavisnost Kosova. I zdravo prijatno. A Pistorius, čuo si već ono da čovjek ne priča, svako ko je gledao mogo je da čuje kakav je stav Nemačke po tom pitanju. A odnosno to je stav i Amerike. Dobro, taj stav Nemačke nam je poznat i očigledno ništa da novo. Mi zapravo imamo mnogo opasnijeg, da kažemo, neprijatelja ovde u Evropi nego s druge strane. Mi imamo najvećeg neprijatelja u Beogradu. Tu su glavni neprijatelji ove države. Ovi podanici, ove prodane duše ovde koje žive u Srbiji. Ja kad sam čuo neki dan Vuka Draškovića, meni nije dobro bilo. Što? Kakve je on bljuvotine izneo na, ja mislim da je bio gost na K1 televiziji. To je strašno bilo slušati. Šta je rekao? Rekao je 6 puta gore nego ono Pistorius što je rekao. Ali to je strašno što Srbin kaže, koji žive i ovde. To je strašno. Vi ste njega 90-ih, jeli, više puta ste ga i hapsili. I... Pa kako ga ne hapsiš, na njegovim demonstracijama uvek pogine policajac. Ili bude, odnosno, bude ubijen policajac, bolje tako reći. Pa kako da ga ne hapsiš? Šta treba da mu limunadu odnesemo na demonstracije i cveće? Ubijen je onaj Nedeljko Kosović na najsuroviji način. Prvo, 9. marta. Pa je 93. na stepeništu tadašnjeg saveznog parlamenta ubijen isto policajac. Vozač Vukov izašao iz kola, izvadio pištolj i pucao mu u glavu. Dalimir Banović. Pa šta,
šta treba da mu uradim? Ne razumem. Kako da ga ne uhapsiš? I šta je on govorio nije kad on... uhapsite? Ništa, plaku dole, kod devojčica. Totalno druga priča od one priče koju na mitingu ispaljivo parole. Ništa drugo. To je gomila licemera i bednika, ništa više. Koji takav stav o svojoj državi i zemlji imaju. Ništa više. Ja ne mogu da kažem i izdajnici. Ne možeš kažeš izdajnik, zašto? Pa zato što nije sudski procesuiran kao izdajnik. Izdaja države i njenih nacionalnih interesa je krivično delo. Koje mora suda ozvanični u nekom postupku, pa ga onda možeš nazvati izdajnikom. Ali ja ih zovem podanicima. Lešinarima koji na tragediji i muci ovog naroda, ove države koja pati od 90. godina najstrašnije na svetu, zbog politike zapadnog sveta i Vatikana koje trpimo najstrašnije na svetu i pritom smo izgubili za sada 15% svoje teritorije i takvi ljudi dolaze i malte ne, oni to opravdavaju koje kakvim pričama, komentarima, da smo mi za to krivi, da naša politika je kriva za to i tako dalje. Kako može naša politika biti kriva za albanski separatizam? Pa ne može biti naša politika kriva srpska, to je politika kominterne. To je politika Vatikana, koja traje zadnjih 100 i nešto godina na ovim prostorima. Politika Austro-Ugarske, fašističke Italije, fašističke Nemačke i posle fašističke Amerike, koja traje na ovim prostorima, da bi se uništilo pravoslavlje da bi se uništio ruski uticaj na ovim prostorima. Jer kad uništiš pravoslavlje, onda ćeš uništiti i ruski uticaj na ovim prostorima. To je prosta, Pavke, stvar, je vrlo jednostavna stvar. Nema tu velike filozofije. Zašto je Grcima oteto pola Kipra od strane Turske? Pa zbog toga. I taj vidiš da taj problem ne može da se reši, već od koje? 74. godine, je li tako? Ne može da se reši. To je politika zapadnog sveta i Vatikana na ovim prostorima. Vatikan je najpresudniju destruktivnu ulogu imao na ovim prostorima, to je od Vatikana. Od katoličke, one čuvene njihove stranke, Centrum, koja je bila u Nemačkoj, Austrije, odnosno bolje reći Austro-Ugarske i francuskih katolika, do francuske buržoarske revolucije. To je politika koja je vođena na ovim prostorima, da se izvrši totalno pokatoličenje ovog stanovništva, da se Poljska ocepi isto od uticaja Rusije, Ukrajina takođe, još 1901. godine više od pola Ukrajine je bilo pokatoličeno. Više od pola Ukrajine, Pavki. Rusije, da nije bilo oktobarske revolucije, ne branim ja oktobarsku revoluciju, ni Lenjina, ni sve to, ali je zaustavljen proces pokatoličenja Rusije sa oktobarskom revolucijom. Jer je ogroman novac dobila Ruska pravoslavna crkva od Vatikana, ogromne pare je dobilo njihovo visoko sveštenstvo koje je živelo u blagostanju u vreme i ovoga, u vreme careva i Romanova i tako dalje. Blagostanje su uživali i bili su naklonjeni Vatikanu. A tu su i jezuiti glavni posao vodili. Garantovano da nije bilo, možda će mi se neko od ovih istoričara koji se profesionalno bave s tim, možda će mi reći da pričam svašta, ali ja ti kažem da nije bilo oktobarske revolucije da bi ruski narod bio pokatoličen. Jel su se ruski carevi bojali najviše komunizma i socijalizma? Najviše su se toga bojali. Zato što je narod živeo jako teško,
Ja ti kažem, ruski seljak je živeo u zimunicama, Pavke. U vreme ruskih careva, u zimunicama, ko divljaci su živeli. Samo je određen krug ljudi lepo živeo, ono što je bilo oko cara i tako dalje. A Vatikan je to maksimalno koristio i pravili su oni kao radnička katolička udruženja. To su bile organizacije. Tako su se, da bi se kao štitili interesi radnika. Bolje da se zove radničko-katoličko udruženje nego da se zove, na primjer, socijaldemokratska neki radnički pokret. E, to već miriše na socijalizam i komunizam. A to je Vatikan tu trovačinu stalno vršio naspram ruskih carskih porodica. U Rusiji je moralo doći do tog sloma, do oktobarske revolucije, narod više, umirali su od gladi, od bolesti, od nemaštine, zaostalosti i tako dalje. Zato je došlo do revolucije u Rusiji. Nikakav to problem nije bio. To je Vatikan stoji iza svega toga. Da li Vatikan stoji iza onog što se dešava na Kosovu i Metohiji vezano za delovanje protiv naše crkve? Odlično, naravno, Pavke. Pa naravno, vidiš kakav je pritisak na našu crkvu. Da smo mi stalno destabilizirajući faktor Srpska pravoslavna crkva, da je destabilizirajući faktor u Srbiji. Ta priča ide još od 90. godina. Pogledaj ti u vreme Broza. Samo se vratiš malo. Sve to ista priča, bre. Nema tu razlike. Snima se recimo neki partizanski film, bilo koji. Gde god prikazuju četnike, na primjer, u filmu, obavezno u pozadini crkva stoji. I sveštenici. I tu uvek nađu neke likove, mršave, onako ispijene sa onom bradom, o Bože, sačuvaj ove sveštenike naše, a da o četnicima ne pričam. Što nema veze sa mozgom i sa životom. Ali u svakom filmu, eno, uzmi film Veljka Bulajića, čuvenog crnogorskog ustaše. Uzmi film Bitka na Neretvi, ono Orson Welles kad drži govor, onako žestog, pašće Titova glava ovde pred moje noge, a iza crkva i sveštenici ono stoje onako. I tako dalje. To je sve vatikanska priča. Sve je to vatikanska priča. Odnosno, bolje reći, jezuitska priča. Oni tu glavnu priču vode. I stalno su govorili, u svim, nađi sve austrijske dokumente, njihove diplomatske dokumente od 1890. pa ovamo do 1901. 2. 3. godine, svuda stoji da je glavni faktor nestabilnosti na Balkanu su divlji Srbi i njihova pravoslavna crkva koja je povezana sa ruskom crkvom. I da taj zid treba slomiti. I onda svi ljudi pričaju, 914. ne bi bio rat da nije Gavrilo Princip ubio Ferdinanda. Pa rat je pripreman, kako se zove, rat je pripreman još 1908. godine ili 7. godine doneta je odluka da bude... Kad je bila aneksija. Pre aneksije još, Pavke, se vodila priča da se Srbi kao divlje pleme na Balkanu koje je povezano sa Rusima mora zgaziti. Oni su hteli da izazovu rat ovde i da pregaze Srbiju posle balkanskih ratova, kad smo mi uzeli Kosovo. Tada je, ja ne znam ko je bio tada austrijski prestolonaslednik, zaboravio sam ko je bio, i onaj, bio je nemački car, onaj Wilhelm II, jel tako, on je bio tada nemački car. Rekli su, aj sad da iskoristimo šansu kad su se uljuljkali u ovoj pobjedi da izgazimo sa crnom zemljom. Malo je falilo tada da Srbija bude uništena. To je priča odavno, Pavke, traje. I ona je samo ovo dana što se dešava, to je nastavak te priče. I onda dođe Vuk Drašković i kaže, ne znam, krivi je ovaj, krivi je onaj. I on kaže, ja da sam obavljao razgovor sa Putinom, radio intervju, ja bi njega pitao za one ubijene novinare po Rusiji, jel tako? A da si radio razgovor sa Bajdenom, ili bi ga pitao zašto je ubijena Milica Rakić u Batajnici? Jel bi ga to pitao?
Jel bi ga pitao ko je bacio kasetnu bombu na Nišku pijacu? Jel bi ga pitao ko je Kennedy-a ubio? Pošto si tako pametan. Jel bi ga pitao ko je ubio 53 miliona Vjetnamaca u Vjetnamskom ratu? Jel bi ga pitao zašto je ubijeno 200.000 dece u Iraku 90. godine i 2003. godine? Jel bi ga to pitao? Ne, ali on bi pitao Putina za neke novinare tamo što su ubijeni na ulici i tako dalje. Znaš, novinari su sve te krave u svetu, a ubiti 200.000 iračke dece, to nema veze. To je Madeleine Albright je odgovorila na to pitanje kad su je pitali, znaš šta je rekla? To je dobar posao bio. Šta dalje, o čemu mi dalje više da pričam? Ali američke vlasti su priznale da je njihov državljanin, novinar, Gonzalo Lira, umro u zatvoru u Ukrajini. Zato što je u svojim izveštajima kritikovao Zelenskog i njega je ukrajinska služba, ova SBU, da, uhapsila, on je sproveden u pritvor i kao američki državljanin i novinar je stradao, jeli, baš čudno, stradao je u ukrajinskom zatvoru i to Biden ne govori uopšte. Ne, pa zato što... A to je njegov državljanin, njegov novinar. Nema to veze, Pavke. Za njih broj ubijenih ljudi, kad je njihov u interesu pitanju, to nema nikakve veze. To je nebitno. To uopšte nije važno. Niti se priča o tome. O tome se ne priča uopšte. Koliko je njihovih građana stradalo kad je bio onaj lov na veštice Douglasa MacArthura i tako dalje. O tome se ne priča. O tome se ne priča. Samo se priča o tome koliko je ubijeno novinara u Srbiji, u Rusiji, ovamo, koliko je novinara pobijeno u Italiji, bre, od strane mafije. Pa niko ništa ne priča. Ne, o tome se ne priča. A ta mafija nije mogla da egzistira tako da nije imala politiku iza leđa. I američku i italijansku. Najlakše je naći i najlakše šiljiti svoju suverenost na veštački način i prema slabijim od sebe. Lepo je objašnjeno. Zašto Amerikanci jedini krše međunarodne dogovore i sporazume, bez ikakvih problema? Pa kaže, jačaju suverenitet na taj način. Tako su pametni ljudi to objasnili. Svoj suverenitet jačaju na taj način kad krše međunarodne dogovore i sporazume. Jer su odavno oni rekli, šta, Savet bezbednosti Ujedinjene nacije? To je zastarela organizacija koja mora da se promeni. Znači, oni od slučaja do slučaja reaguju i prave određene komentare. Evo, ja ti kažem za Navaljnu, prestala više frka, to o tome više niko ne priča. To će se po potrebi Navaljni, međutim, izaći Rusi sa nalazima i obdukcije i svih drugih stvari. Naći će Rusi ko stoji iza toga, budi ubeđen u to. Zbog cele ove situacije. Ali Rusi su pametni i ne žeste se mnogo i ne daju neke kontra komentare. Ono, Zaharova je lepo rekla i njihov potparol iz Kremlja, Peskov. I ništa više, ništa nećemo sada da pričamo dok se ne završi federalna istraga. Koliko zatvorenika Pavke umre, bre čoveče, u zatvoru od naprasne smrti, koliko hoćeš, uslovi su tamo specifični kad si u zatvoru. Teško je biti u zatvoru. Aj ti sedi kući mesec dana, na primer, da ne izlaziš negde napolje. Pa da, razboleo bi se. Čak i da si u idealnim uslovima. U idealnim uslovima. I da provetraš i da imaš, da jedeš. A kad si ti ograničen na određeni prostor, pa to je bolesno. I tako dalje. Tako da, ništa to nije novo. Ja kažem, anglosaksonska destrukcija će nastaviti svoj posao u Rusiji. I tu nema priče. E sad,
ja se, kažem, opet vraćam na našu zemlju. Sve smo mi to videli u Srbiji već. Ovo što se dešava u Rusiji, sve smo mi to u Srbiji već videli. Ubijanje političara, ubijanje novinara, ubijanje policajaca. A da pritom ništa nije rešeno od svega toga. I na kraju državni udar 5. oktobra 2000. E sad, sa Rusijom je jedino problem što Rusija nije Srbija. Rusija ima ozbiljnu vojsku, ozbiljne službe bezbednosti ima, pa sa njima nije baš tako, ne možeš tako. I drugo, oni su nuklearna sila broj jedan na svetu. Sa njima ne možeš da se tek tako zezaš. Ali će oni pokušati tu unutrašnju destrukciju. Zamisli u Rusiji da izađe 2-3 miliona ljudi u Moskvi na demonstraciji, politički. Ne moraju to da budu... Pa onda hapšenja ako pa budu... Možeš da uhapsiš 2 miliona ljudi. Pa ovo, pa se to proširi na druge gradove u Rusiji. I tako dalje, i tako dalje. E onda, to su već ozbiljni politički problemi za Putina. Je to trebalo da zada udarac Putinu pred izbore sada, između ostalog? Da vidi, da ti kažem, što se tiče izbora u Rusiji... Ali to je, pitanje ima li izbora? Tu izbora nema. Zna se ko će biti predsednik i tako dalje, posebno što su i ovi ratni uslovi i tako dalje. Ali kad imaš nemire u svojoj zemlji, politički, ne moraju oni da budu nasilni. Dovoljno je, znači, jedna Moskva koja ima oko 10 miliona stanovnika da ti izađe 2-3 miliona ljudi na ulici. Pa to posle bude u Sankt Petersburgu, pa bude ovamo, pa bude onamo. Drugo, Belorusija tu isto lavira. Ti si video da nije bilo Putina, tamo bi Majdan bio bez problema. Da, čak i govorio Lukašenko, već sam ja uzao svoje lično oružje i repetirao. Da. Jeste. E, to su ozbiljne stvari. Drugo, imaš ove muslimanske, zašto Rusi sad prave dobre odnose sa muslimanskim svetom? Pa zbog svojih muslimana. I on je uspeo dosta u tome, Putin, jer sve ove nacionalne, da kažemo, grupacije koje ne pripadaju pravoslavlju, a kojih ima mnogo u Rusiji, oni Rusiju doživljavaju kao svoju zemlju. I Putin je uspeo u tome. I to je mnogo dobra stvar. Naš musliman ovde koji živi u Sandžaku nikad Srbiju neće doživeti kao svoju zemlju. To je mali Rasim Ljajić rekao, kad nije hteo peva himnu. Adem, da, jeste. Da. On je rekao, kako ja da slušam tu himnu kad ništa prema njoj ne osjećam? Jer on ne može preko usta da prevali reč Bože pravde. To je srpska himna. Kaže, ja ništa ne osjećam prema toj himni i ne doživljavam je kao svoju himnu. To je u prenesenom značenju čovek rekao. Ni Srbiju ne može da doživi kao svoju zemlju. Dobro, njemu je reprezentacija dala sve. Pa dala mu, zato igrao za reprezentaciju da bi iz oportunih razloga jedino igrao. Da bi stekao neki svoj, ostvario svoj neki interes i tako dalje. A sada kaže, ostvario mu se san jer igra za FK Novi Pazar. Za igra za Novi Pazar. E, to je to. E, muslimani... Ali kad je zaradio milione... Kad je milione zaradio, jeste. I druga stvar, sve, kažem ti, ruske nacionalne, sve te manjine, da kažemo, u Rusiji koje žive, a nije ih mali, ne mali broj tamo živi tog islamskog sveta, oni Rusiju stvarno doživljavaju u pravom smislu reči kao svoju državu. Što su sad i Čečeni pokazali, i ovi Dagestanci, i Turkmenistanci, koji se lavovski bore u sastavu ruske vojske. Sutra nek dođe rat ovde. Ma nijedan musliman iz Sandžaka ti neće doći u srpsku vojsku. Nijedan. To budi ubeđen u to. Nego ako mu se pruži prilika, pucaće ti u leđe. U to budi ubeđen. Pa to znači da je slaba država. Ne slaba država, Pavke. Jer on uvek mora da se dokazuje da je veći musliman od onog što živi u Saudi Arabiji ili u Iranu.
E sad bih te pitao nešto kao... To je jako bitno reći, Pavke. Mi imamo ozbiljan bezbednosni problem na području Raško-Polimske oblasti. Ozbiljan bezbednosni problem imamo, koji će se tek u budućnosti manifestovati. Ma, nadam se da neće, ali dobro. Živi bili pa vidjet će što se kaže. Da. A kako komentarišeš to što... evo, ima nekih tu ljudi iz sveta, jeli, zabave kojima se zabrani tako da uđe u zemlju. Ima ova pevačica, znam se sam zapisao ovdje. Ma, ne, nebitno, Bajrami, ta. Jeste, da, pa to da. Je nebitno. To, pa ja bih zabranio ovdje Srbima da ulaze u Srbiju nekima, a ne tom šljamu, bre. Ja bi Srbima ovdje iz Beograda zabranio, uzimo bi im pasoš i državljanstvo i otero bi ih odavde. Šta je ona, Pavke? Ona je nebitna, totalno. Bre. To što je ona orliče neke pravila sa rukama, to su budalaštine. Bre. Ti imaš 100 puta gore Srbe ovde koji pljuju po Srbiji i srpskom nacionalnom interesu nego ta Bajrami, kako se zove. Od nje je to normalno očekivati. To nije nenormalno od nje očekivati. Ali je nenormalno očekivati od Srba da izvrgavaju ruglu srpske nacionalne interese. E, to je nenormalno, druže. A od nje to ništa nije nenormalno. Ništa. Ti imaš na našoj televiziji, na YouTube kanalima, veličanje srboubica iz Sarajeva, od onog Ramiza Delalića, Ćele, od onoga Cace, kako se on zvao, koji je u kazane bacao Srbe iz Sarajeva, i tako dalje. Ima neko mesto, kazani se zove. Jeste, to jeste. Je kao neka šupljina. Šupljina, steni, pa pećine, bre, one jame, tu su bacali Srbe. I taj Caco, on se reklamira kao heroj bosanski. Caco neki. Juka Prazina. Ubice, bre, Srba po Sarajevu bili. I dođe Neda Arnerić i priča kako je ona svirala sa tim Cacom, on bio u njenom orkestru i tako dalje. To su, bre, nenormalne. E, to su nenormalne, Pavke, stvari. To su, druže, nenormalne stvari. Pa evo, sad ću da a kažem... A ta Selma Bajrami. Da. Da. Ovaj, jedan hrvatski pevač, Jasmin Stavros se zove. On je umro skoro. Kako se zove? Jasmin Stavros. Hrvatski pevač. Jeste. On da. Hrvatski pevač. Pa tako se deklarisuje. A, dobro. Da. On je, evo, kukali su kad je preminuo čovek, što je normalno ako se porodica, prijatelji, poštovalci, međutim, ovde su ljudi kukali na čoveka koji ima pesmu Jasenovac, u kojoj on govori kako je to bila, citiraću ga, klaonica koja radi za Srbe i kako će Srbi ponovo da idu u nju. E. A on je inače pop pevač. On je kasnije pevao neke pop pesme, ljubavne i ostalo. Mm. I kad mi neko kaže kako, ne znam, kako mi treba da žalimo što je takav umetnik otišao, ja se pitam onda šta je umetnost na kraju krajeva. Pa šta ćeš, Pavke? Pa i Dino Merlin, šta je pljuvo po nama z vreme rata u Bosni, pa dođe ovde napuni 3 arene i porez ne plati na te 3 arene koje napuni. I nikom ništa. Šta ti to čudi? Srbi dolaze i on kaže neću da vidim srpsku zastavu na koncertu, to mu je jedan od uslova i to se ispoštuje. Dobri smo domaćini. Dobri domaćini, da. Mi smo podanici, bre, imamo podanički mentalitet, bre, to moramo jedno licemerno, podanički mentalitet imamo. To je problem ovog naroda, srpskog naroda, nažalost. Licemerno, podanički mentalitet. I 75% funkcionalno neobrazovanog i nepismenog stanovništva. A Milo Lompar to lepo čovjek objasnio u duhu samoporicanja. Perfektno je to objasnio. Svaki Srbin tu knjigu mora da pročita. Svaki Srbin tu knjigu mora da pročita. A ne da ga prozivaju i pljuju po njemu, po Lomparu. Jel očito da ga ljudi ne razumeju šta čovjek priča? To je očigledno. I dolaze po nacionalnim frekvencijama na našim televizijama, ljudi pljuju po čoveku. Mesto da se ponosimo sa takvim intelektualcem. To je moj stav. Ja sam slušao neku večer, recimo, profesora Čedo Antić. Fenomenalna jedna emisija bila. Isto gde čovek na vrlo jedan kulturan, fin, naučni način objasnio neke stvari koje se dešavaju u ovoj zemlji. I koje su se dešavale
i kako je to išlo jednom putanju. Sve to lepo isto objasni. Ali onda će se nađu neke budaletine, dođu i počnu da pljuju po tim ljudima. Počnu da pljuju po tim ljudima. Da ih diskredituju, da ih omalovažavaju i tako dalje, i tako dalje. Mesto da se ponosimo sa takvim ljudima, da favorizujemo njihove stavove, ne, mi pljujemo po tim ljudima. Hvala ti mnogo, Žarko. Hvala i tebi, Pavke. Hvala. Ako sam ovako bio malo oštar, ali ja iza svega što kažem stojim. I mislim da govorim jezikom činjenica. Razumljivim, između ostalog. Pa, da. Drago bi mi bilo i da to naši gledaoci tako shvate. Znaš, imam, čitam neke komentare kako to, ne znam, ja pričam o tim stvarima. Pa ja pričam o tim stvarima, sam školovan za te stvari. Znaš, kad završiš fakultet bezbednosti, ti si učen da pričaš o sistemu bezbednosti, kako on funkcioniše, koje su njegove manifestacije, kad je sistem neki ugrožen i zbog čega. Nije samo bezbednost kriminal, nego sve ono što čini jednu državu stabilnom državom. I ekonomija, i politika, i kultura, i škola, i zdravstvo, sve je to u sistemu bezbednosti. I to kad je ugroženo, znači ugrožena je generalno ceo sistem bezbednosti u jednoj državi. Zato si nam i uvek rado viđen gost na razne teme. Hvala, i meni je čast da uvek dođem kod vas u emisiju. Hvala vama na pažnji, vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.